Sjedim ja u kutu, pijem kafu vruću, kad ono kompjuter zapalio mi kuću. Nadam se da vam se svidla moja pjesmica u početku, svi znamo. Uglavnom štitri moji, sad danas radimo u novom videu, radimo reakciju, štit content. Kvantiteta na maks. To će kvalitet, razumiješ me. Sjedim ti ja i googlam. I izađe mi neki kanal random. Znači neki random kanal mi izađe u recommended pod imenom 123 go. Pa je ovo čovječe. Ali uglavnom izađe mi šnitri moj jedan video pod imenom Coolest pranks ever for your friend. Die food pranks and funny tricks by 123 go. Razumiješ me? To ti je u prevodu cool prankovi na vaše prijatelje. Die food pranks, nemam pojma, uglavnom nije bitno. Nisam ja Englez, ali slušaj sad ovo. Danas ćemo raditi reakciju na to. Pišite mi koje bi mogli prankove raditi na Jakovu iz ovog videa, da vidimo koji su to cool prankovi. Razumijete me, na našim prijateljima. Pa hajmo početi. Pa što? Čekaj, što bi? Dakle, on bi sad trebao kao nestat, nešto bi se trebalo desiti. Da bar hoće meni nešto, neki trik da ja nestanem s ove planete, da me nema. Aj ljudi, moj puko vrat, gotovo je, nema ga više, šalim se, šalim se. Čekaj, vi ste mislili da se ja... E, nemojte govoriti, najći kontent na Balkanu, vidi ovo. Ovo. A reći da ste se vi uplašili, jeste se ja uplašio, nije mi dobro, čekaj. Jesi ova kamera trese? Trese se koji moj džep. Nemam para. Tu stvarno. Oga ovog brata tamo. Pravi se da drogirući čini mu dobro. Vidi ga! Šta je napravio? Dobro, prosite mi. Ali šta je ovo? Daj mi recite. Šta je frajeru mu dobro? A ovaj ko da je vidio duha, čovječe. A ovaj stari, e, smiri se. O, koja magija, razumijete? Juj. Dobro, ovo se svakom desilo. Dođeš kući i dolazi ti, točnije prilaziti neko od tvojih ukućana i taknite na ramenu i ti se uplašiš. Ne morate ni taknut. Uglavnom nije bitno. Buraz, ali ovaj koliko se na silu smije, meni nije dobro. Znači, on se baš na silu smije. Pogledajte joj. Kako mu nije teško, kako mu nije teško. Nije mi jasno, ali ljudi, a nije bito, ajmo dalje. To nisam bio ja. Dobro, ovakav prank zapravo, ako su ovo prankovi za vaše prijatelje, ovo je stvarno jako loš. Ja ne razumijem, jer ljudima ovima dobro. Baš me zanima onaj na thumbnailu sa WC školjkom, kakav je ono prank. A on se kao... mogla je dobiti infarkt, razumijete, da joj srce iskoči i gotovo je, nema je više, ode ona na drugi svijet, odleti anđeo s nebesa, na nebesa, ude u nebesa, razumijete, dobro sam rekao. E, ovo sam se jao. Ovo je brutalna stvar. Zapravo jest, ja sam se uplašao na sekundu. Ja sam tresno. Znači, ja ne vjerujem. Ljudi, šta je ovo, čovječe, ovo mi nije mi dobro. Sjedim ja u kutu, pijem kafu vruću, kad ono hejter zapalio mi kuću. Zapalit ću ja njega. Da vidimo ovo. Šta je ovo? Sad kužim, znači duh su staviš i onda svoju sliku onako malo u bojima i to je dobar prank. Ej, to bi možda mogo Jakova sprinkat. E sad će ona njemu se prišutat, razumijete me, i sad će ona nešto njemu ubacit neki virus. Bacit će mu fake screen da on misli da je potrgano računalo, razumijete me, misli koji prank, ha? Ovako bi mogo ja Jakova prankat, zamislite, i da ga okrivim da je on potrgao monitor ili nešto. Pišite dolje u komentar, to bi bilo fora. Znači, kaže da je ovo bilo lagano, ma nemoj ti meni govorit. Ha?
ona je imala... Znači ona je kao rekla da je napravila slučajno nešto. Noooo, ja ću sad tu da plaće i... Da mu je neko ne znam šta napravio. Dobro. Stvarno ne razumije kak se može smijati. Nije ni meni jasno. Okej, i sam mu kaže da je to samo screensaver i da je to sve fake. I da je, i on je sretan. Joj, i svi smo mi sretni jer... Ja ću biti najviše ako lajkate ovaj video za ovaj shit content i ako ga želite još. Meni će biti jako drago zato što je ovaj shit content najlakše snimit. Uglavnom, mi se čujemo i vidimo u sljedećemu. Jer smo došli do kraja samog videa. Nemojte zaboraviti zaštititi subscribe, zaštititi taj like, zapratite me na Instagramu, idemo tamo do 100 000. Mi nećemo sad duljiti, vidimo se u sljedećemu, do tada, znate i sami. Veliki, veliki pozdrav!